Po jedan gol u svakom od poluvremena bio je dovoljan Vrnjancima da podignu na noge više od 1000 gledalaca i dobio aplauze. Defanzivac Aleksandar Simov doveo je Dinamo u vođstvo u 28. minutu. Posle kornera lopta je došla do njega, iskusno je pogodio levi ugao gola i postigao pogodak. Sa tim rezultatom otišlo se na pauzu. U drugom periodu igre gosti su odmah na početku imali dve šanse u 52. i 57. minutu, ali nisu ih realizovali. Zato Vrnjanci jesu. Milan Stavrić, koji je šansu dobio tek u drugom poluvremenu, bio je prebrz i za odbranu Borče, ali i za golmana Slavišu Bogdanovića, pa tako Dinamo u 66. minutu dolazi do 2-0. Posljednjih 20 minuta meča pripali su gostima, ali nisu postigli pogodak. Posebno se istakao Stefan Tripković. Igrač utakmice je svakako čuvar mreže Vranjanaca Miroslav Grujičić, koji je zaustavio 500% šansi BSK. Tokom celog meča bio je na visini zadatka. Sa tim se slažu i obojica trenera. Da bi uradili nešto u futbolu, morate dajte golove. Futbol je okrutna igra, nekad mi smo danas igrali, stvarali šanse, nismo realizovali, domaćin svoje jeste i ishod je takav kakav je, za nas nije povoljan, ali šta da radimo, idemo dalje, nema šta da zamerim mojim momcima. Borili su se, hteli su da igraju, opet ponavljam, nismo imali to što je u futbolu najvažnije, znači danas je zatajila realizacija, plus golman domaćina koji je danas bio za 10 i epilog je takav kakav je. Strepili smo mi od vas, vi ste imali 3 pobede, ali evo da. Pa, dobro, ajde, mi igramo uvek, trudimo se da igramo napadački, nekad realizujemo to što imamo danas, nije bio taj slučaj, ali nastavit ćemo to da radimo i u buduće i mislim da ćemo u nekim narednim utakmicama imati malo i više sreće, pa da ćemo zabeležiti neku pobedu. Moji momci su odigrali fenomenalno, borili su se, dali su zadnje atome snage i zasluženo smo pobedili. Mislim da je ovo početak jedne prave serije Dinamo da se vrati, mada vidi se da smo zadnjih 20 minuta popustili fizički, jer igraju mi 3-4 igrača koji nisu prošli pripreme, koji su došli zadnjih 10 dana, koji nemaju možda 2-3 nedelje rada, to se i osetilo. Borča nas je stegla zadnjih 20 minuta, međutim imali smo fenomenalno Krujića na golu, vratio nam je ono što je kiksao tamo u Palanci, tako da sam još jednom morao da ih pohvalim i da im čestitam od srca. Ginuli su takve, volim da ih vidim na terenu i Dinamo će polako da ispliva iz ove krize. Jer ovo je teška utakmica za nas bila. Pod velikim pritiskom, znate, kad morate nešto da dobijete, zadnji smo bili na tabeli i sam taj pogled na tabeli nas je još više psihički opteretio. Pa ja bih volio da je na više stadiona ovakva atmosfera, znači što se tiče publike. Ne bi ja sad, nemojte pogrešno da mi shvatite, volio bi da je teren malo bolji, može da se igra, jer da je bolji teren, ne kažem ovo zato što smo izgubili, da ne mislite zbog tih stvari, nego zbog fudbala uopšte, da je bolji teren, bile bi bolje utakmice. Ovako dođu ljudi da gledaju ovde utakmicu, upoređuju sa nekim fudbalom koji se igra preko, nije bitno sad za ove zemlje koje su mnogo razvijene, ali u mnogo manje razvijenim zemljama su tereni mnogo bolji nego kod nas. I sigurno da bi bio mnogo bolji fudbal da su tereni bolji. A što se tiče ambijenta, znači, ja ne znam, mislim, u ovoj prvoj ligi Srbije Vranje je otprilike uz sad Pirot koji isto ima publiku, teren gde ja volim da dođem, znači i pravi futbalski, su tribine pune, zbog navijača se igra u ostalom. Svi na tribinama pitali su se zbog čega nisu u timu dvojica crnaca koji su bili na spisku za utakmicu sa Borčom. Oba dvojica su zakasnili oko 15 minuta na ručak, izbacio sam ih iz 18. Jer mora se poštuje disciplina. To gde su oni, odakle su došli, to mogu tamo da se ponašaju tako, ovde ima da radi disciplina. Znači mora da poštuje to što ja kažem. To važi ne samo za njih i za ostale. Rekao sam da ću da odstranim Anđelkovića, to sam uradio i odmah se oseti malo bolja atmosfera u ekipi, a pogotovo ova tri boda nam mnogo znači. Ovo su ogromna tri boda za Dinamo. Posle 5 odigranih kola prvo mesto zauzima Mačva iz Šapca sa svih 5 pobjeda i 15 bodova. Druga je ČSK Pivara sa 11, a treća BSK Borča sa 9 bodova. Slede Sinđelić, Jagodina i Odžaci, Sloboda, Budućnost, Proletar, Bežanija je 10 sa 6 bodova, Dinamo 11 sa 5. Slede Zemun sa 4, Radnički, Kolubara, OFK Beograd je 15 sa 3, a Inđija 16 sa samo 2 osvojena boda.
Baš kao što ni u ovom kolu nisu imali lakog protivnika, tako ni u narednom neće imati. Dinamo za vikend putuje u Čelarevo na Megdan ČSK Pivari.